Pozdrav svima ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu, Jok na tvom. A danas, kao što vidite po naslovu klipa, kupit ću Star Power za Shelly i to taman koji sam želao, Band-Aid. Inače, ako niste znali, a sigurno znate taj Star Power, to je da kada je Shelly ispod 40% health-a, ona se instant heala za cel health. I to da bi se to napunilo treba 20 sekundi. I odigrat ćemo nekoliko gameova, inače da, sezona mi je oduzela 145 trofeja. Vratio sam se, pa da, 100. Ali još ovih nekih 42, to ću valjda da se vratim. Podigao sam Penny. Ne sjećam se koja tačno mapa je bila, ali je odlična za Penny. Dobro. Snima se. Dobro. I sada ćemo službeno kupiti Band-Aid. Čekajte samo da screenshotujem. Ostaćemo malo ovako. Da napišem u klubu. Kako ovo super izgleda kad ja imam Band-Aid. Sad da pozovem nekog, može Vekiša. On izgubio da 1000 trofeja. Dobro. Sada ćemo igrati duo, ja ću da mu kažem kog da uzme. Dobro, može i ovako. Koliko sam srećen, a u stvari nisam srećen. Ne znam što ću pričati. Dobro, Vekiša omekša kutiju, da tako kažem, ja je uništim. Vekišu su zgromili, ja sad bežim i idem u stvari na bota zato što i imam 5 powera, a imam Band-Aid, tako da je lepo znati da imam Band-Aid. Mislim, lepo je da oni ne znaju da ja imam Band-Aid. Sad ću da dočekam malo ovu Rosu. Ovo je baš dobro ispalo. Leon ide na naš, ne znam zašto. Istroši je super, isto ne znam zašto. Dobro, auto aimujem kao... Jao, ja nisam ni vidio da mi je dodalo u stvari health. Koji sam ja... Ne znam da editujem, pa ću samo ključiti. Dobro, idem na njih dve. Mislim, znam da su muške. Da, ovo je baš glupo. Hajde, želim da mi se ovo... Pustit ću da me pukne. Lepo. Ja skrivim po 4000, što je lepo.
činim band-aid, znači odmah pobedim. Ah, band-aid pomaga. A sad, na primjer, da nemam band-aid, naravno, umro bi. Super se ono ne reži. Javim se, samo me natera da kupim band-aid. Ali ja sam i želao band-aid. Ko ostavi dole u komentarima koliko puta sam rekao band-aid, stavit ću mu like, pogledat ću njegov kanal i pozdravit ću ga. Dobro. E, da. Svi uđite u ovaj klub Team Husk. Ja sam ovdje vice president, pošto sam bio u 4 kluba od ovog Crazy Pirana. I dobio sam 15 ili 17 likova od 8000 i više trofeja. I ja mislim 8 likova od 10.000 trofeja. Što je lepo. Dobro, idem sad na robota. Dobro, sad ću sa Vekišom da ga uništavam, pošto je, da kažemo, 75% brže i ubili smo ga. I da, ako napišu u komentarima koliko sam puta rekao band-aid. Ne znam kako je Vekiš malo pre uspio onog Leonard. Ne znam kako je ono... Ne znam da li uopšte on znao da tu je on. Dobro, Vekiš mi uzima pavere. Sad ću ja njemu da uzmem. Koliko auto imam. Dobro. Idem opet na robota zato što... Zašto ne bi? Ja volim da idem na botove. Zato što sam jedan od njih. Urešim sebe. Dobro, ne znam zašto ova Shelly ide se za robotom. Dobro, pustit ću je barem da super. Dobro, ova Shelly u stvari baš dobra, ali... Evo, koliko sam dobar da čak nisam ni uz ovaj taj. Dobro, sad je malo zezan, ne znam zašto, ali u ovoj prvi put da imam 21 power, naravno da se šalim, ali sve jedno hoću da screenshotam. Dobro, ne znam šta sad želi, ali je gotov. Dobro, oduzet će mi sezona 50 trofeja. 60, dobro, Vemke. Igrat ćemo sad sa nekim drugim bravlerom. Kupio sam meča boa, to jest light meča boa ili meka ili ne zanima me. I igrat ću tu. Tik, di, pa, k. Ovo nije trebalo ovako da zvuči. Nije ovako zvučalo u mojoj glavi. Ali, vi znate kako nešto zvuči u mojoj glavi. Tako. Šta sam ja upravo rekao? E, da.
Rekao sam kad sam kupio Light Matcha Boa da ću u svakom videu da pričam klimatički. Ovo je baš klimatički, ali ne bih rekao da je klimatički. Dobro, sada ovo vam je najbolja taktika, da samo ovako budete tu pored i kad ona skine na nekih 5 helta, vi samo odjednom dođete. Ovo nije ovako isto zvučilo. Evo, kao što je ona sad uradila meni, ali... Da. Svi ste znali da će da mi pogodi. Ajde sad... hashtag... Atko ne zna da igra Brawl Stars. Šta? Ko je to rekao? Pa sam to rekao. Dobro, ubio sam Shelly što je baš klimatički. Zašto ja pričam klimatički? Ova Rosa je to sjajno odradila. Sad će vjerovatno da me napsuje Vetiša. Gledaj ga. Iza. Dobro. Da, svi u Discord. Server. Evo, imate gdje da uđete. A, imate i gdje da uđete u klan, mislim. Stavio sam ovo na Local Hrvatska zato što... Zašto ne bi? Ovo je baš klimatički. Ja se ovdje blamiram u videu za vas, a vi nećete čak ni jedan subscribe da mi ostavite. Ajde sad svi subscribe. Imam samo 8 subscribera. I to od pola toga je... Zašto sam ovo uradio kad je nakon... Kako? Da li si ti to počeo da psuješ? Ne. Od sada... Ne znam zašto... pričat ću neke gluposti... Dobro. Od sada... Moji... pratioci se zovu Rangulice. I uvod u videu će da mi počinje... Gdje ste Rangulice?